Denjo Poker Masters, kraj prvog dana main eventa, sa nama chip leader Miloš Zrzevski. Zdravo Miloše. Ćao. Ti sa VPT Beč stižeš ovo u Beograd, je li tako? Pa, od prilike. Pre mesec dana sam bio u Beču gde sam igrao VPT, turnir koji je u rangu EPT-a, možda i malo značajniji, i zadovoljan sam što je u Beogradu održan jedan turnir koji liči na evropske turnire sa standardima koji su karakteristični za velike turnire na zapadu. Evo što si zadovoljan, evo što si chip leader skoro ceo dan, je li tako? Da, ali nisam u potpunosti, s obzirom da sam malo pre, dve ruke pre kraja dana imao jednu veliku ruku koju sam bio u olinu sa čovjekom koji je imao kralj žandar, ja sam imao ket žandar, bili smo u olinu, pot je bio 50.000 i nažalost kralj izašao na trnu. Tako da sam mogao biti ultimativni chip leader. Neko, sutra je novi dan, sutra sve počinje od nule, je li tako? Imaš neku taktiku za sutra? Pa, ne neku posebno, osim što pretpostavljam da će igrati agresivno kao što sam igrao i danas. S tim da mi to za kojim igram nije nimalo lak, pošto je tu i Sergio koji je ultra agresivan igrač, koji je danas na moje iznenađenje igrao dosta tvrdo i pasivno. Tako da, Sergio je isto došao do steka u zadnjem levelu, tako da će biti veoma zanimljivo i verovatno ne lako. Ja mogu ti kažem po verenju da oni koji nose te čarobne majice ostaju chip lideri do kraja. Pa meni je drago, ja sam rekao Rasku, obećao sam mu da ću igrati finalni sto u ovoj majici Poker Srbije, tako da ta mala šala pre početka turnira nam se da će se ostvariti. Ostvarilo je u svakom slučaju svoj cilj. Hvala ti puno i srećno sutra. Hvala i vama.